Ćao ljudi, ovdje je Jim Gaming sa Iliju. Zdravo svima, ja sam Ilija03 i danas ćemo s njima igrati na mini klipu, mini soccer. Ovo je nova na Jim Pinisovom kanalu, Jim Gamingovom kanalu. Igrat ćemo. Zove Mimi je golman, ja sam napadač. Mi smo iskopirali neki igrače, on je iskopirao Noera, ja sam iskopirao Mesija. Oho, kakav I gol. upravo mi dao gol. Ajde, ja ću ti mapa, ti budi golman. Krenuli su lepo da igraju. Ne smijem da im tamo. Mimi, vrati se na gol. Daj. Ja ću ovdje dobro. Bravo. Hoću ti ja sad. Kaže Diz. Ajde. Diz. Šta sledi? Molim? Šta sledi posle Diz? Ne mogu se sjetim više. Hoćeš da se šetiš? Ajde. Cause some came in the mail upravo dao today. gol. These nuts. Got him! Got him! Ja ću. Sorry. Nema. I Jim Pin Wow, je gol. Kakav gol. Kakav gol. Mimi je iskopirao Noera, a ja sam iskopirao Mesija. Pusti. Abe. Thanks. Pustio sam ti. Evo vidite kako smo mi dobri, 5-0 smo. Pobedili smo Champions League, sad igramo Euro. Šalim se bez... bolji sam ostarao ja od tebe. Ti si 6783, ja sam 6782. Zašto si ti iz Srbije? Ovo je smo iz Srbije. Ja sam mislio da sam stavio da sam iz Grčke. Ne veze. Ajde, ovo je četvrtfinala Lige šampiona, ono nije bilo, ono je samo bilo pripremanje. Ovo je Europa Liga. I... Dobro, ako ovo je Europa Liga, onda sam ja Miller. Ko je Miller? Miller? Abe ne Euro. Europa Liga. Europa Liga. Ja sam Rico. Golman Sevilje. Ko si ti? Ja sam golman Sevilje Rico. A ne igramo da smo Barcelona. Abe, igramo kao... Golazo. Bacim, nemoj ti ideš ove. I... Dribam ga. Oh, šta? Šut, prejako. Prejako. A upravo smo dali gol. Jeste, dali smo gol. I dali smo autogol. Nisam dao autogol. Znači oni da. Točnije ja uvek dajem Nisam ni ja. autogolove. Ne u prav život, nego na igrici. Ljudi, snimili smo još jedan video u vezi ovoga, ali nismo ga izbacili. Zove se Ilija Rage. Ja sam rage'ovao, ja sam se mnogo nervirao. Prvi put smo igrali u igricu. Izbacit ćemo ga drugi put. Drugi put ćemo izbaciti i malo kasnije, ali očekujte možda danas još jedan video, ne znam, nije ovo moj kanal, snimit ćemo ako moj brat hoće još jedan video na Team Fortress i sutra će biti jedan specijal. I želeo bi da, ako želite da budete specijali na 100 subscribera, ako želite da uradimo specijal, subscribeujte video i to je to. Thank you, Ilija, za sve. Ti daj gol. Ali obavezno da subscribeujte jer on je jako dobar. Europa. Ili subscribeujte i njegov drugi video. Drugi kanal. Ela.
Moj brat je ušao. I... Sad, evo ja ću uzeti, ako padne se na nas lopta, ja ću da šutiram, važi? Ovo je svetsko prvenstvo. Ne, ovo je UEFA Super Cup. Ja ću. Ovo je trening. Daj, ajde igramo free kickove. Daj, ja ću. Važi. CR7. Alo, be... Sad kad nas zezne ovi igrač. Pobedi su oni after. I pobedili smo. UEFA Super Cup. I sada moment koji su svi čekali. 1-1. Ilija protiv Mimice. 1-1 igramo. I ko će pobediti? Daj da vidimo ko će Znači, mi- pobedi. Come on. Kasnije ćemo snimiti video. Ja i moj brat ćemo snimiti video na Team Ah. Fortress. Igrat ćemo premium. Oh, fake shot. Oh shit. Fuck. Nije fair. Dobro, ja sam već s jednom se borio 3-1 pa sam uspio da pobedim. Biće lako 2-1. Da li to nisi igrao protiv mene? Autogol. What the f... Nije ušla. Thanks. Pa nemoj da mi blokiraš. Dame i gospodo, Argentina je izgubila Copa America finale protiv Čile. I završila. To sam danas gledao u 3 sata, u 4 sata ujutru. Ujutru. Da. Bravo. 2-2. Kapiraš da on super igra? Ti mi ne dao kope. Kako da ga banujem? Majke mi ću ga banujem. West. Ajde igramo ja i ti protiv njega. Čekaj. Ja sam za... Znači, ti... Ja ću... Na vas padne lopta. Ok. These nuts. Viš. Ovo je debil. Gledaj Ovo je debil. debil. Go! The Base Hellenic Gaming. Pusti, ja ću. Ako neko želi da se subscribe na Penalty. moj kanal, Ja neću ću. da se trudim. Penalty. Šta? Dao sam ga. Sljedeći ja dajem. Sad igramo sa pravo. Igram- Pipnuo loptu. Ja ću. Sorry, dobacit ću ti. Aj kako sam ga zeznao. Super. Ovo je sigurno neki haker. Oh shit, ako primimo gol... Ja. Don't you fucking dare. Ja ću da dam zadnji gol, beži.
Pet jedan. E vidite. Mnogo smo bolji kad igramo zajedno. Mislim da imamo vremena za samo još jedan meč. I to je 1-1. Ne. Ne idemo na drugi server. Smo u drugi server, niko nam neće da igramo 1-1. A to nema veze. Sad ćemo pobediti. Očekujte kasnije video na Team What Fortress. the Da. Ja ću. A pogledaj njegovo lice. Branite ljudi. Ja sam golman. Mrdaj. Dobro, neka ona igra. Little shit. Oh, Ja ću ti ubacim, beži. wow! Kakav Ovo je gol. isto ko... Aaaa! Ti Što guraš dao. na mene? Spasio je me. Dao sam u pravom životu neki mnogo dobar volej. Ja ću sad ubacujem. Nisam, htio sam ti ubacim, ali dao sam gol. Slučajka. Yeah! Blue team disqualified. A kako? O, 1-1. Zadnji meč. What the fuck? Gdje ćemo 1-1. I da vidimo ko će biti najbolji od nas dvoje. Ja. Prvi put sam ti ja pobedio, da vidimo. Okej, what the Fuck! Me or you? Me or you? Me. Me. Sudar Titana. Thanks. Kako te je spasila, majke mi. Evo ti. Pa ne njemu! Njemu. Ti bilku jedna. Tvoja super brani! Moja debilka! The fuck? Tvoja se bar pomera. Moja stoji u mjesto. Evo ti. Thanks. Driblanje. Pa, udari, ženska, udari. Pa nije fair, tvoja si pomera. Ajde zamenimo timove. Kako je tvoja srećenica? Tako. Udari. Ej, pa Moan igra! Pa nije fair, tvoja je jača. Igra i tvoja. Ma da, on tebi baca, tvoja tebi baca, a moja isto tebi baca. Gledaj ću je bacim, i gledaj ona, baca tebi. Oh my god. Evo, to isto moja radi. Hvalim te, Bože, jedna mi je odbranila nešto. What the?
Imaš plavuš. Pusti loptu. Ronaldo. Wow, Ronaldo je dao pregled gol. Mora da igraš. Pusti me, majmunko jedna. Riđovanje. Riđovanje. Oši. Gotav. Uđi uz mene. Dečko, uđi uz mene. Neću ovu ružnjakušu. Šutiraj. Evo ti. Udari me, glupačo. Udari. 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 Aj, 1000 levi. Hvala. Hvala mi te Bože. Udari, tako udari. Ej! Pa tvoje, no gle. Gle moju. Pa ne skla... Si sa gola majko jedna. Šutni. Ne, pusti. Pusti majmune jedan. Pusti. Tako, evo ja ću. Baci. Majmune, pusti da mi dam autogol. Evo ja sam se iznervirao. I to je svo vreme što imamo. Ovo je bio mini soccer. Ako hoćete još jedan video, 10 lajka i čao.